Dragi gledalci, evo nas ponovo zajedno. Hteo bih pre svega da vam zahvalim na mnogobrojnim pismima koja ste uputili našoj ekipi i vidim iz njih da ste lepo primili početak naše serije, u stvari da se ne ljutite što ona nije humoristička kakve su bile do sadašnje. Pa eto, kao što sam rekao prošli put, odmah ću da vam se revanširam. Ova je emisija satirična, to je satirična komedija, a o čemu će biti vidjet ćete nešto kasnije. Ali pre toga moram da vam kažem nekoliko reći o prošloj emisiji. To govorim zbog onih koji možda nisu gledali prvu emisiju, pa da se ne bi našli u čudu kad odjedno vide nekakav polurazrušeni zamak, neke ljude unutra i ne znaju o čemu se radi. U pet reči. Jedna grupa putnika putuje autobusom preko planine i zaveje ih mećava. Oni se sklone u nekakav polurazrušeni srednjevekovni zamak i tu treba da prenoći. Tu će oni ostati 10 dana. Prvo veče čuju se neki pucnji u planini i posle mnogih kolebanja jedan mladi čovjek odlazi da spase tog putnika koji je negde zavejan. Ispostavi se da je to milicioner i svi su naravno prvo oduševljeni hrabrošću toga mladića. Međutim, kada se osvesti milicioner, on prepozna u tome čoveku ubicu za kojim je on pošao preko planine. Iz toga proizilaze mnogobrojne dileme. Dileme grupe putnika, da li je taj čovek heroj ili nije, dilema kod milicionera, kako da se ponaša prema čoveku koji mu je spasao život, a koga služba goni da ga hapsi, dilema kod samog ubice, da li je on možda vratio dug kada je spasao jedan život pošto je uništio i ubio. Završava se sve tim što građani, da bi se u stvari osvetili za svoj kukavičluk, traže od milicionera da toga mladog čoveka, toga ubicu, zatvori u ćeliju koja postoji u tom polusrušenom zamku. Završeno je tom ćelijom, sljedeća priča počeće sutradan opet od te ćelije. Ali istovremeno moram da vam kažem šta je tema ove druge emisije, zbog toga što je naslov možda malo neobičajen, bar za ove mlađe generacije koje nisu učile neku takozvanu crkvenu istoriju ili Bibliju. Noev Kovčeg, to je jedna biblijska tema, da je tako nazove. Naime, u jevrejskoj istoriji i u Starom Zavetu postoji priča o potopu, kako je Bog zbog grehova ljudskih pustio potop na zemlju, 40 dana i 40 noći padala je kiša i samo je ljudski rod spašen zahvaljujući tome što je Bog odredio da pravednik Noje sagradi lađu, popne se na neko brdo Ararat i odatle u toj lađi krene i počne da plovi nad potopom i tako se spase. Da bi se spasli i životinje, on je od svake životinske vrste uzeo po jedan par da bi se život na zemlji nastavio. To je naravno priča, to je biblijska legenda, a ta lađa Noeva u kojoj se on sklonio, kod nas se u prevodima Starog Zaveta zove Noev Kovčeg. Ima neke simbolike u tome, bilo je bar za mene kada sam pravio ovu priču, jedno društvo koje treba da nastavi, jedno društvo koje se sklonilo, skupljeno u nekakvom kovčegu za spasavanje. Prema tome, gledajte drugu priču, to je satirična komedija s naslovom Noev Kovčeg. Kad tražiš put ili sreću, ti život sanja ko sunčan dan, al padne sne, zaveje pute i skrije sunce, zaledi san. Jer crni sne je taj što zaspe sve, i plačeš kad ti vičeš
tražiš put i zoveš sne, ne traži put. Savu cveću, jer život nije igra ni san, kad padne sne. Sledi sreću i ko te voli ostane stran, jer crni sneg, sneg je taj što zaspe sve i plačeš tad i vičeš, tražiš put, zoveš sne, ko crni sneg. Crna je tuga kad nemaš druga i kad si sam, al svaki sneg beo je znam kad nisi sam, kao kroz san blista nađeš put i sunčan dan, kad nisi sam beo je znam i crni sneg i tugu svu topi topla reč ko sunce sneg, kad nisi sam beo. Tuga, da velje Boga ti, ko lude ovaj sneg. Zatvorite ta vrata. Sada će i ostali da stignu. Ma poludeo načisto, ne misli da stane uopšte. Autobus je uopšte ne vidio snega. Da ne znamo gde, ne bismo ga nikad našli. Tačno. Jeste li ga potpuno rasturili? Jesmo, majstore, sad više ne liči na autobus. Sad izgleda ko hladnjača. Sreća tvoja što nisi ostao tamo. Sad bi imali sleđene goveđine, a? Vidimo, a tebe bi izgleda stalno trebalo držati na ladu, jer postaneš duhovit. Misli mi donao alat? Jesam, uvali ladu. Doktore, ima li još stvari u autobusu? Izvukli smo sve što bi moglo nečem da posluži. Baš mi je krivo, a ja sam htjela da pođem sa vama da vam pomognem. Bolje će biti, Maletka, da sediš tu, napolju je strašno. Stolite naš. Miro. Šta je? Pa gde da je smestimo, reći? Pametnije gde bilo, posle ćemo da pravimo red. A vi žene ste mogle bar to da sredite dok mi ovde pučemo kao magarci. Ma šta pričaš tu, molim te, šta pričaš? Ti misliš da smo mi valjda sedele krštenih ruku, ajde. Tek jutro smo vidjeli koliko je ovde sve zapušteno i prljavo. Počeli su ovo bili da restauriraju pre 3-4 godine. A onda smo morali tu stavku u budžetu za kulturu da ukinemo. Aha. Znate, kad treba da se štedi, onda se prvo štedi na kulturi. Šta ćete, drugarice Stefan? Prazan stomak više muči nego prazna glava. Hoće li ova bejavica da prestane? U ovome kako sada pada, nikad neće stati. Potpuno si mi se ukočili prst. Potpuno. Pa zašto si morao i ti da vučeš te stolici za autobusa? Ma nisam morao, ali bi me ogovarali. Da, ostavite, druže, Stepan. Ma molim vas, ogovarali bi se, da, izigrava velikog umetnika, izdvaja se iz kolektiva. Kada čovjek uspe u životu, kada postane neko, ljudi mu se možda dive, ali ga ne vole. I samo čekaju razlog da ga ogovaraju. Ti precenjuješ svoju slavu i ovu tvoju žrtvu. Ovci! Ajde neće polmati tog ura tu prokletu stolicu do ovdje. Mi više ne možemo. Gde? Ma nema ni 50 metara. Žiko, ajde sam. A? O, bre, sam uvek i ja. Dobro, ajde. Majstore, sam ti ja. I kad Gospod vide grehe Sodome i Gomore, pusti potop. 40 dana i 40 noći kiša je padala. More, drugo je kiša, kiša je topla. Sneg je još strašnija kazna. Sad su ljudi gori, ratuju, kradu, zaboravili su Boga. 40 dana i 40 noći vejaće sneg. 50 dana i 50 noći vejaće sneg. Dobro, bre, nemoj da baksuziraš. I kad Gospod vide pravednika Noja, bi mu žao. To mu ti sad dođeš kao pravednik Noje. I naredi da Noje sagradi lađu
smesti se u nju i tako se spase od potopa. A ova ruševina, tvoj brod za spasavanje, a? I da u lađu pusti životinje od svake vrste. Lepo si smislio. Ti pravednik, a mi majmuni, zmije i ostale životinje. Sram te bre bilo, matoro obraže. Čiča, pridrži, molim. Nek te pridržavaju mlađe što ja te pridržavam. More, mislim na Obramicu, a ne na sebe. I ja doću da se pridržavam. Ne bi tebe zvala. Ceo život provodim u šumama, ali nikad nisam vidio ovako podivljenu planinu. Mogu li vama da pomognem? A ne, hvala, gospodine, ovo ja moram sam. I mislite da će to svetliti? Pa trebalo bi, znate. Ja do duše nisam električan, ali računam ovako, vidite, ova vetrenjača koja je na polju, ona im može koluti prenosnik. To će, nju će da okreće vetar, a ona će da pokreće dinamo, a dinamo će da puni akumulator. To vam je kona kolima, znate. Žiko, pošacu i bogati, gde možemo da stavimo farove da svuda bude svetlo? Farove? Majstore, ja mislim, znaš kako? Da ih stavimo gore po ovakvu nakaz, znaš? Ti sve nešto znaš unapred, a? Pa, kako ćemo drugojače? Ja ću držati te žitke. Može, može, žao mi je za ovaj moj autobus, što ga potpuno rasturi smo, ali šta ćeš? A šta možeš? Ako potraje ovo nevreme, moramo ovde da udesimo da može da se živi. Noćas je bilo vrlo hladno. Kamen, gospođo, pa vuče. Gospođo, ne brinite ništa. Sad će majstor Cakar da završi svoju peć, pa će biti ovde toplo kog... Ko u salonu, verujte, ko u salonu. Gde mi zupčanik, gde mi zupčanik? Evo. Purunica, mamo. Purunica. Purunica, joj, mamice. Purunica, ucaka na moga. Joj, mamo, mamice. Da me oće, mamo. Da me oće. Da me oće, joj, mamice. Da me oće ogrejati. Joj, snajko, snajkice. Stav se ti. Niko ne diraj snajkicu, lepo ti kaže. Ja. Ne dira se on, nego ti. Ja. Joj, stalno čupaš ko kuče kroz plot. Ja čupam, kolo. Čupaš, čupam. Viko, ja čupam snajkicu kroz plot. Ja nisam primetio plot. Jel čuješ snajkicu? Čovjek iskren, samokritičan. Pre, gledaj ti svoj posao, znaš. Ja sam snajkice svoj posao završio. Vidi ga poruče, ko fabrička. Ono što majstor Cakar i majstor Vinko urade, ne mogu petorica da pokvare. Jel tako, majstor Cakar? Mora da ide setorica, bradevo. Jedan laže, drugi nadlagujem. Koji bre laže? Ko? Daj ti meni plek. Pa ja ću napraviti što god izmisliš, bre. Sad je plek skup i nema ga. A kad bi ga bilo, ja bi li sputnika mogao napraviti. A što su? Ovaj satelit što leti mogu da napravim. Znaš ti, kad ja napravim gore na odžak pevca, on samo što ne zakukurekne, boga. Ma more i kukurikao bi, ali na odžaku promaja pa promukne. Ovo si dobro rekao. Šta ti je to tu, znajki? More, ostav se kad ti govorimo. Vinko, idi vidi da će furunča povući. Jesi. Mislim, šta imaš tu u kotarici u lonac, znajki? Ili ja? Jaj. I sira. I sira. I pilića i tako to, znaš, ponelo na pijacu da prodam. Vinko, daj sve pare što imaš ovamo na vidiku strašan posao. Ma kakav posao ovde, kakav posao može da bude kad mi treba da damo pare umjesto da uzmemo pare? Ma Vinko, daj pare, ti bar mene znaš. Zato se i bojim što te znam. U redu, Vinko, sam ću. Dobro će. Koliko pare? Pojma nemo da. Ajde. Joj, šta kažeš ti, snajkice? Pošta su ti ta jaja? Yes. Ma šta se mlatiš, a? Jao, što ti je oko, snajka. Da nisam ovako čvrst karakter, pa da popustim kako me gledaš. Ma ja tebe. Ja tebi ne gledam. Koga ne gledaš? Pa te... Gledaš ti, gledaš samo ja, ne da popusti. Gledaš me ti, ili možda pet banki? Šta? Jaja, mislim.
I ostalo, ako hoćeš da prodaš đuture sve odjedan. Evo, bolje ti, ako hoćeš da se ne maješ na pijac, prodaj sve, pidi odmah kući. Drugovi, drugovi i drugarice, ajde, izvolite da se ogrejete. Ajde. Evo, gotovo, Ajmo mi ovamo da pobegnemo od Prune, ne valja toplo za ranu. A pa ajde, prvo kožiš, Pipo, pa ajmo, ajmo. Vodiče, kako vaš zatvoreni? Ha, čuti. Druže Marketiće? Nemojte, nemojte, drugarica, molim vas. Zašto? Možda je danas dan za posete u zatvorima, ili sam ja možda pravnik, advokat. Otkud vi znate? A dobro, ne kažem to, nego ljuti će se vaš otac. On je moj otac, a nije vaš. A moj otac nije staromodan da kontroliše svaki korak svoje kćerke. Dovoljno sam odrasla. Dobro, izvinite, molim vas. Druže Marketiću. Je li vam bilo hladno noćas? Ja volim komfor, ali sve u svemu ovo nije neinteresantno kao događaj. I onako je puno dosadnih dana. Zar u vašim godinama može biti dana koji su dosadni? Šta izigravate? Starca ili filozof? Kakva je razlika između utornika i subote ili iz, recimo između Miće i Džima? Svaki dan ima isti početak i kraj. Jede se, spava, govore iste reči. U početku su padavičari bili što? Izvinite, ko to? Pa padavičari. Električne gitare, razumete? A sad se svi tresu. Kad je Mika prvi put digao jedna kola, mislili smo glavna zabava. Jurete plavi, vriska. Posle i to dosadi. I sve se uvek isto završi. Jedan Šilja je jednom slomio tri rebra kad smo sleteli u jarak. Tri dana je bio glavni pa se zaboravio. Da, sad nije tek jasno. Ja se stvari nisam razumela. Pa da. Mnogi ne razumeju pa se ljute. Kao da je nama milo što nam je dosadno. Sad je momak, jedna moja drugarica, izmislio novu zabavu. Da? Uzme ciglu i zaustavi nekog matora. Hoćete li da kupite ciglu? Što će mi cigla, kaže ovaj. Ali lepa cigla, sigurno će vam zatrebati. Najtoplije vam preporučujem da je kupite. Za vas svega 10 komada. Kakvih komada? Pa 10.000. I Čile zna da je bolje da kupi i da dobije ciglu u ruku nego u glavu. Da znate da ste odličan posao napravili, kaže uvek na kraju mačor. I nasmeje se. Mnogo smeš. Zašto ste vi hteli sa mnom da razgovarate? Šta smetamo? Ne. Ne, samo pitam. Čini mi se da ste drugčiji. Ne govorite istim rečima, kao oni moji. Oni su kukavice, iako se prave žekovi, a vi niste. Da. Ja sam hrabar da ubijem. A, gluposti, ko voli ubijanje, mi nismo banda, mi se zabavljamo. Ali izgleda da je u vama čuči neki frat. Dajemo vanredne vesti. Naš dopisnik iz Male Varoši javlja da autobus koji je išao preko planine Olujnik i koji je trebalo da stigne sinoć, još nije došao. O putnicima se ništa ne zna. Ja znam! Dobro, dobro. Pretpostavlja se da je ostao negde zavejan. Uval je dosetni boga, ti se nemojte. Dobro, pustite da čujem. Spasilačka ekipa pokušala je da krene ka planini, ali je zbog neobično snažne vejovice morala da se vrati. Što sad ne pravite viceve? Koliko smo mogli da saznamo, prema spisku putnika u autobusu su se nalazili pored šofera i konduktera drug Sredoje Mirić, predsjednik Sredskog odbora Streza Stara Varoš sa kćerkom, poznati violinista Stefan Ivan sa suprugom Vesnom, Srđan Delić, pravnik iz Beograda, Pavle Katić, direktor preduzeća Amper sa suprugom, dr. Jovan Stamenković iz Beograda, Ana Petrović iz Male Varoši, Zorica Jovanović, učenica. Vinko,
Sad ćemo ja i ti. I još 6 neidentifikovanih lica. Jezdi! Sram ga bi! Kako bre, majstor Caka neidentifikovano lice? A mene cijela varoš zna bre! Pa idi, moraju da su čekali da te se otresu. Prema podacima sinoptičke službe, ovakvo nevreme je zahvatilo celu Srednju Evropu i za sljedećih 7 dana ne očekuje se prestanak padavina. Čuli ste vanredne vesti. Besmislice, pa nećemo voljda 7 dana provesti u ovoj ruševi. Ako pada 7 dana, ostaćemo 9. Kako? 2 dana im je potrebno da se probijaju kroz metar. Ma nemojte, vi niste čuli da postoje helikopteri? Čuli smo, mnogo poštovani, tehnički obrazovani druže, čuli smo. A isto tako znamo da ni helikopteri ne mogu da vide kroz vejavicu i ne mogu da lete po ovakvom vremenu. Nepotrebno je da se već sada svađate. Ostavite to za kasnije. Kad budemo dosadili jednim drugima i kad budemo ostali bez hrane. Dobro što smo izvukli stvari za autobusa i što smo napravili ovu peć. Majstor Cakan je, molim, lepo napravio ovu peć. I Vinko, molim. Molim, ja nemam ništa protiv vaše zasluge, samo kažem, dobro je. Da, samo to nije dovoljno, doktore. Drugovi. Mislim da bi bilo dobro da održimo jedan ozbiljan sastav. Ma je! Ma idi, pa kako mislite? Situacija je takva da je neophodno da se organizujemo ako hoćemo da se izvučemo. Molim vas, znam šta govoriš. Čekajte, zauzmite me. Zauzmite me, sad dignite. Sedite. Možda neko i ne voli konferencije, ali mi smo u takvom položaju da moramo da se dogovaramo. Hajde, sedite. Evo ljudi, znam tačno kakav će sada bude dnevni red. Prva tačka, osvrt na spoljno-političku situaciju. Druga tačka, zašto moj komšija ima veći lični dohodak nego ja? Treka. Treća tačka, razgovor! Vidim da drug ima neki šaljivi predlog, a? Ko, ja? Niš... Lepo je što se smijete, samo ja mislim da nećete dugo. Otvaram sastanak, drugovi. Prvo, hoću da vam iznesem zašto mislim da je ovaj razgovor neophodan. Nas je ovde 20. Računam tu i vodnika i Emila Marketića. Sve što imamo, to je ovaj kameni hol, nekoliko ćebadi i ova sklepana peć. Sklepana peć? E pa izvolite vi, druže, da pravite bolju bez materijala. Sklepajte vi bolju. Molim vas, ja samo nabrajam šta imamo. Možda neko od vas ima neki sendvič, možda je neko poneo malo hrane, ali kako ćemo s time preživeti 7, a možda i 10 dana? Jel ti sad jasno vidiš? Ako i dalje mislite da je ovaj razgovor nepotreban, ja zaključujem sastanak. Ne. Mislim da ste potpuno u pravu. Situacija je skoro kritična i mi moramo naći neki izlaz. Ja vidim samo 2 izlaza. Ili da pokušamo da se probijemo pešice do prve varoši, ili da... Mogu odmah da vam kažem da to nije izvodljivo. Zašto? Odavde do prvog naselja ima 30 km. Neki mlađi čovjek možda bi mogao da prođe živ. Niko drugi. Molim vas, drugovi, ja najbolje znam. Po ovakvom vremenu nemoguće orijentisati. Molim. Stavljam predlog na glasanje. Hoćete li da pokušamo da se probijemo? Ko je za? No? Niko? Hvala. Onda nam ostaje jedino da se organizujemo ovde i da čekamo. Samo to nije obično čekanje, drugovi. Potrebna nam je takva organizacija koja će da vodi računa o raspodeli svakog grama hrane, o raspodeli rada, dužnosti, o grejanju, o smeštaju. Molim vas, da bi se kolektiv održao, potrebno je nekome dati ovlašćenja koja ćemo mi poštovati. Drugovi, molim vas, nemojte da se smijete. Nemojte da se smijete, molim vas. Potrebna je vlast kao u opsadnom stanju, kao u zbegu ili u ratu. Tamo gdje su interesi kolektiva, uvek iznad interesa pojedinaca. Tako je. Da.
A kako ćemo vlast da biramo? Jes. Hoćemo li da budemo opština, komuna ili sred? Bubo, Bubo, molim te, nemoj da se šališ, mi ovde treba da rešimo neke vrlo važne stvari. Ja se, tata, ili ako hoćeš, druže, predsedavajući, ne šalim. Ja možda ne volim vlast, vlast kao instituciju prinude. Bubo. Pa zar ja nemam pravo da kažem šta mislim? Rekao si da treba da organizujemo neku vlast. Ja o tome diskutujem. Sigurno. Dobro, u redu. Otvaram diskusiju. Izvolite. Hoće neko da se javi za reč? Evo, dozvolite. Da, izvolite. Ja bih. Ja, drugovi, ja mislim da je drug Sedoje potpuno u pravu, molim vas. Da. Mi moramo ovde da izaberemo ljude koji će da organizuju ovde naš život, jel da? Da. Da ipak neko mora da vodi računa o tome da se hrana pravilno i podjednako deli, jel da? Neko mora da napravi raspored gde ćemo spavati, jer pa nećemo se valjda tući ovde oko mesta, pored Furone, jel da? A svi bismo želeli tu da se smestimo. E, ko je napravio peć, ta ima prvenstvo. Evo vidite, molim vas. Ima pravo. Pa evo vidite, zato ja i kažem, neko mora da odluči ko ima prvenstvo. Da, da. Hoće li to biti žene, hoće li biti stari ljudi, mogu i ova dva druga ovde, samo neka neko odluči. Da, da, da. Da ne odugovlačimo drugovi. Predlažem da izaberemo troje da rukovode ovom našom radnom jedinicom. Da. Ili bolje da kažem ovom našom životnom jedinicom. Da. Oj, jel se slažete, drugovi? Tako, slažemo se. Troje, dobro. Da, troje. Troje, dobro. Izaberimo ih, poverimo im vlast, evo im milicionera kao organa vlasti, pa neka organizuju ovaj život nekako da se što pre izvučemo odavde. Jeste li za? Jesmo, dobro, ajde, jesmo. Onda, predlažite, drugovi. Pa evo, na primer, vi. Vi ste, čujem, rukovodilac u jednom srezu, jel? Imate iskustva, šta će nam bolje dobiti, jel? Eto to, ovdje, čekaj, u redu, drugovi, u redu. Predložite onda još dvojicu. U redu. Da, zašto u redu? Da. Ja mislim da nije u redu. Kako? Kako? Pa kažem, nije u redu. Otkad znam za sebe, moj tata je neka vlast. Vlast u kući, vlast u srezu ili opštini. Samo da njemu i dosadim. A može da bude to, može. Kad čovjek dugo radi jedan posao, njemu ogadi to. U ostalom moralnu organizaciju verovatno dobro poznaje. Ali o onome što nama ovde treba, on sigurno nema pojma. Bubo, molim te. Znaš li ti, tata, na primjer, da od vetrenjače napraviš struju? Jes. Bubo, dosta. A tvoj bivši žober Mihajlo, ja ne znam. Molim, jel to mene neko zvao? Da, predlažem te za rukovodioca Mihajlo. Bravo, Mihajlo! Majstore, da znate ljudi, da to nije glupo. Pa da bome da nije. Nek izvini drug Sredo, ali ovaj drug je nekako vredan, spretan, ume da se snađe. Pa jeste, Ivana, prijatelja dva majstora. Evo mi da. Moj tata ne ume da napravi peć od benzina. Ne, evo, jeste. Jel tata? Bora, ajde. Drugovi, ja ovde nisam tražio da budem neki rukovodilac. Ja sam samo hteo da pomognem. Sa osobitim zadovoljstvom ću podržati izbor ove trojice. Mada mislim da to što oni znaju, da nije jedini kvalitet potreban da bi se društvo organizovalo. Da, uostalo možda nije ni važno koje. Važno je da poštujemo njihove odluke, da bi bilo reda i da bismo se nekako izvukli iz ove mećeve. Drugovi, primate li izbor ove trojice? Primamo! Molim vas, primamo! Neko mora. Ko je za njih, neka digne ruku. U redu. Drugovi, izvolite, preuzmite dužnost. Čekajte, druže, izvini, molim te, druže, ja neću. Hvala veliko. Neću, neću. Pa ja sam poslovođa tamo kod mene u Libarskoj zadu. Jedva s njima izlazim na kraj, treba se bakćem sa vama ovdje. Drugovi, evo, ni ja neću. Ne mogu, ja sam čovjek bolestan. A bolestan čovjek? Nije važno, drugovi, nije važno. Naći ćemo druge. E, ja i sam to ne volim, ali kad već tražite, onda moram. Ja sam vas ostalo mi dovezu. Ko će još? Ko će još? Drugovi, dajte, molim vas da to ide malo brže. Evo, drug Delić je pravnik, zna šta je po propisima. Odimo! Da gubimo vreme, molim vas. Dobro, dobro, drugovi, neću da se izvlačim. Eto, vidite, drugovi. Drugovi, molim vas, drugovi, ja bih htjela nešto da kažem. Znate,
Ja smatram da bi u to naše rukovodstvo morala obavezno da uđe jedna drugarica. Tako je. Jedna drugarica. Jer čekajte, molim vas, ako ovdje treba da se sprema hrana i da se ta hrana deli, onda će to najbolje da radi jedna drugarica. Tako je. Tako? Odlično, drugarice. Eto vi, molim. Eto vi, molim. Pa... Ja nisam u stvari tako mislila, znate. Pa kad nisi tako mislila, što prodaš? Što si utrpavaš kad... Pa, drugovi, dobro. Ako vi mislite da treba to da budem ja, onda... Slažete! Pa da se pijemo! Izabrali, izvolite. E, tako. I šta sad, drugovi... Šta ćemo sad raditi? Pa, zaključite sastanak, pa da nas troje napravimo plan. Dobro. Drugovi, gotovo. Ha, provjajlo! Bravo! Ovo ti je najbolje. Miro, Miro. Ovo je gotovo. Miro, sam ti najbolje. Ovo je gotovo najbolje. Hvala. Je li tebi jasno da si htjela da me napraviš smešni? Bože, tata, zar je tebi stalo da ovdje dokazuješ neku svoju vrednost? U životu ne postoje manji ili više značajni trenuci i mjesta, Bubo. Ja uvijek znam šta moram da radim. To nije u pitanju prestiž, nego poziv. Evo, ovaj drug, ovaj Stefan, on je muzičar, umetnik. Uvijek je muzičar, uvijek umetnik. I on može da kaže to... Nije važno, uzmite koga hoćete u to vaše rukovodstvo. Jer on misli samo na svoju umetnost. I on bi lagao kad bi govorio drugčije. On je muzičar, a ja sam političar, Bubo. Moj je poziv da organizujem život, društvo. Ja uvijek tako mislim jer sam pošten. Ali si ti to ozbiljno shvatio? Da je bio neko drugi, a ne ti, ja nikada ne bih popustio. Ne zbog toga što želim da i ovdje da budem vlast. Ne, ne. Nego zato što hoću da radim ono što znam da radim. A ovi ovdje, ovi sad... Džabe samo gube vreme. Mučit će i gnjavit će i sebe i nas. Ja ne volim diletantizam, Bubo. Bože, tata, sa tobom čovjek ne može ni da se šali. To je za tebe bila samo šala, znači? Pa šta drugo? Ne misliš valjda da mi je bilo važno ko će da mi odredi gdje ću da sednem ili da legnem? Pa to mi je potpuno sve jedno. Da si to bio ti, to bi uopšte ne bi bilo interesantno. Ovako su se svi uskomešili, izgledalo je kao da se nešto Bog zna kako značajno dešava. Pa ljude treba malo protresti. Imaš neka čudna shvatanja. Čudno. Nikada o tome nismo do sad razgovarali. A kad si ti imao vremena sa mnom da razgovaraš? Šta se mrštiš? Ne ljutim se ja zbog toga. Čak mislim da to nije ni važno. Pa da. Ti mene voliš, ja tebe volim. A svaka generacija ima svoje shvatanja, svoje gledanja. Zašto bih ja tebe kopirao? Ne treba da me kopiraš, Bubo. I... Zbunila si me. Iako ja nisam baš tako zbunljiv. Uvijek neki krupni problemi, uvijek. Razvoj privrede, razvoj sreza, komune. A možda nisam dovoljno pazio na tvoj razvoj. Čim budem ugrabio malo vremena, postarat ću se da upoznam te tvoje poglede, da upoznam taj tvoj, kako ti kažeš, taj rečnik. Da, možda pa. Opet govoriš kao političar. A kako ću drugojačije, Bubo? Sama si rekla, ja ne umem da pravim ni struju, ni peći. Drugovi! Drugovi, molim da se ponovo skupite. Dobro, dođe, Ola, šta se mi ovdje igramo? Sastanaka, dogovora, šta li? Organizujemo se kao zajednica, to baš nije lako. Ostalom, šta bi ti ovdje drugo radio? Pa spavao bih, mislio, u ostalom kad se zagre vežbač. Slobodno. Drugovi, hvala. Nas troje, mi ovdje smo se po vašem ovlašćenju dogovorili da za ovaj, da rasporedimo, kako ćemo da rasporedimo, mislim, hranu, ovaj, taj smeštaj i... To, ovaj, zaduženje i to, Druždević, molim vas, da. Hoćete vi da to objasnite, ja bolje vam da vozim nego što govorim. Dobro, dobro. Smatramo, drugovi, da o svim ovim životnim problemima treba da odlučujemo kolektivno. Pa je
Po principu najpunije demokratičnosti. Pa dobro, molim vas, zašto kolektivno kad smo vam dali pravo i vlast da sami odlučujete? Zato, druže Stefan, što svako treba da snosi deo svoje odgovornosti, jeli? U ostalom, drugovi, evo, ja ću vam pročitati komisije koje smo formirali i koje će napraviti planove rada u svojoj oblasti i podneti kolektivu na saglasnost. Da, pa pravilno, to je pravilno. Sistem samoupravljanja, jeli, pa moramo jest, tako. Da, jest. Evo ovako, drugovi, predlažemo 6 komisija. Skrati. Čekajte, molim vas, nisam još ni počeo. 6 komisija. Komisiju za stambena pitanja ili pitanja smeštaja. Da. Komisiju za zaduženja, koja će napraviti raspored dežurstava za ogrev, za čišćenje, za vodu i tako dalje, jeli? Da. Treća, komisiju za ishranu. Tu je, nadam se, jasno kakav je. Dobro, to znamo. Dobro. Idemo dalje. Komisiju za zdravlje i higijenu. I to je u redu. Peto, komisiju za spasavanje, koja treba da prouči sve mogućnosti spasavanja ili davanja znakova spasilačkim ekipama. Jeli? I šesto, komisiju za kulturno-zabavni život. Drugovi, molim vas, tu nema ničeg smešnog, jer već od sutra nastaće dugi dani čekanja, znate, i ako ne izmislimo neku zabavu, već petog dana ćemo početi da se svađamo. Da. Znači, drugovi, 6 komisija, jel tako? U svakoj po 3 člana, tačno 18 članova. Svako je dobio svoj zadatak, sem druga vodnika koji čuva uhapšenoga. Tako. Da. Drugarice Miro, pročitajte, molim vas, evo, ko je u kojoj komisiji. Da, da. Izvolite. Ovi su mnogo iskomplikovali stvari. Sastanci, predlozi, diskusija. Kod nas u miliciji dobiješ naređenje i gotovo. Da. Da imaju sve što im treba. Ne bi morali da se dogovaraju. Oni u stvari dele nemanje. To je igra, kompenzacija. Ne mogu reći da sam razumeo. Nije važno, druže vodniče. Mislim, nije nimalo važno, niti značajno ovo što sam rekao. Da, da. Jer te, a šta je htjela ona mala? Ona mi se nešto mnogo vrti ovdje. Ne budite smešni. Koga još zanima čovek koji ide na robiju? No, je prosto dosadno. Uvek je imala sve što je želela. Razumete li? Da. To je dosadno. Drugovi, sastanak je gotov. Ja molim komisije da se povuku da bi svoje predloge doneli, pa ćemo posle opet da se skupimo. Dobro. Majstor Miko! Majstor Miko, molim za reč. Čekaj, vrte, pa ne zovi ga sad majstore, on je rukovodilac. Poštuj starije, ako hoćeš da i tebe tvoji mlađi pošli. Ajde, ajde. U redu, čika, rade samo bez urede. Tako da, bome. Druže predsjedavajući. Molim. Dobro, hoćeš li da dođeš da završimo onu elektriku, skoro će mrak? A, neću moći, druže Žiko, jer ću imati sastanak stambene komisije. Ali napravit ćemo predlog komisiji za zaduženja, pa neka to poveri nekom kao zadatak, nekom drugom. Dobro. Vide ste li vi kako ovaj naš Mihajlo se brzo nauči da rukovodi. Drugarice i drugovi, mi kao stambena komisija treba da vidimo gde ćemo da smestimo ko će gde da spava. Jer molim drugaricu Bubu da vodi zapisnik. No, nemam na čem. Majstore, ja mislim da uopšte nije potreban zapisnik. Ja predlažem, evo ovako, levo muškarci, a desno žene. Pazi, Bubu. I gotovo, bez komplikacije. Mislite? Pa da. A da li ste komisijski utvrdili da li su obe strane jednake? Sigurno. Možda ovdje duo. Dobro. Pa da. Zatim imamo i bračne parove. Hoće li oni da se razdvajaju ili neće? Pa da vojem. Pa ti bi Žiko sve nešto preko kolena tela. Pa ne, majstore, nego ja sam... Nego što tako? Kako vi druži Živojne u svom kolektivu kad podnosite molbu za stan? Da. Tamo ima upitnik koji moraš da popuniš, pa piše unutra... Ovoj, da li si ženjer, ili imaš decu, koliki ti je staž, kvalifikacije, primanja, tvoja, sve. Čekaj, majstore, pa nećemo valjda
i ovde sve to da popunjavamo. Pa zašto da ne, kakva posla imaju? Pa jesu. Pa da, bar ćemo da vidimo šta ko želi. Jesu, ako budemo popunjavali, onda ću ja i ovde ostati bez stana. Slušajte, ja mislim da svi ovi drugovi treba da podnesu molbe za stan. Pa dok oni pišu molbe, da, mi da izbodujemo ovu zgradu, da znamo, brate, da čemu smo. Pa da, ali da li samo molbe ili molbe i upitnike? I upitnike, i upitnike, drugarice Bubo, da posle ne kažu kako mi nismo stručno radili. A, i upitnike. Živojne, molim te, idi u neku drugu komisiju da vidiš da li ima neko da nam pozavi malo papira, da možemo da skiciramo pitanja za upitnike. Aha, hoću, majstor. Hoću. Izvinite, molim vas. Koja ste vi komisija? Za zaduženje. Za zaduženje. Budite ljubazni pa nam dajte malo papira. Znate, mi nemamo tamo, pa nas zadužite za taj papir. A dobro, evo, papir ćeš da dobiješ, a od zaduženja ne gine ti da sutra cepaš drva, da znaš. Pa je, znao sam. Nisam ni očekivao da ćete da me pozovete na slavu. Slušajte, drugovi, ja ću napraviti spisak svih muškaraca i žena, pa onda posle da odredimo dežurstva za pojedine poslove. Druže Deliću, hoće drug Vinko nešto vas pita. Deliću, jel mogu ja samo na časak da izađem sa sastanka? Da, šta? Evo i drugi mene što da spite. Jel bi mogao ja, druže Deliću, da izađem sa njim dok vi ispisujete ta imena? Pa dobro. Baš ti hvala. Hvala, druže Deliću. Vinko, a gde ćemo? Kod doktora. Šta ćemo kod doktora? Ništa, samo ti radi što ja radim pa će biti sve u redu. Zimno. Izvinite, je to komisija za zdravlje? Tako je zovu, da. A šta je to sad? Ja sam došao zbog pregleda, doktore. A, sedite ovdje. Zorice, tako. Dajte, Boli vas grlo, ja? Što ste zinuli? Zino Vinko, pa zinu i ja. To zbog pregleda, doktore. Doktore, ja osjećam opštu slabost. Slabost. Možda je od grla. Šta ga znaš? Nikad se ne zna. A kako to mislite opštu slabost? Pa tako, jeli, osjećam se kao da sam pihtija. Znate, doktore, šta su to pihtije? Goveđe noge, teleća glava, polako se na prst i ovak. To mora da je neka strašna bolest. Dobro da vas pregledam. Ne treba. Samo vi nama dajte bolovanje. 7 dana da odležim, bit će mi mnogo bolje. Uz pojačanu ishranu. Da. A ne razumem, šta će vam bolovanje kad i onako niste na poslu? Sad nismo. Šta ga znaš, oni gore prave nekakvu raspodelu dužnosti. Može mi zapadne nekako cepanje drva i čišćenje snega. Još gore. Pa dobro, zašto vam treba da se izlačite kad ste se sami ponudili i napravili peć ovo? Drugo je to. Onda nismo bili organizovani, jeli, ovako. Ovako nismo bili, a sad drugo, sad smo i drugo, kad smo postali organizator kao društvo, ja imam pravo da bolujem. Ovo je bolestan čovjek. Vi hoćete nas da pravite ludima. Izvinite, molim vas, ja plaćam socijalno osiguranje, ja imam pravo se leči. Sebe da izuzmem podatke, doktore. Uzet ćete, skinite se. Ajde, skinite se. Ajde. Pišite ovako. Zato komisija smatra da se akcija spasavanja može izvesti samo na dva načina. Lakše, mama, molim vas, lakše. Mama. Samo na dva načina. Tako. Prvo. Da se obrazuje grupa od mladih ljudi sa zadatkom da se probije do prvog naselja i obavesti o našem položaju. Drugo, da se sakupi što veća gomila
suvog drveta, koje će se zapaliti kao znak u slučaju da se pojave helikopteri ili skijaške ekipe za spasavanje. Eto. Ima i treći način. Koji? Da se molimo. Iskreno da se molimo. I Bog će uslišiti našu molbu i rasterat će oblake. Spasi, Gospode. Spasi, Gospode. Ovo je, brate, zvanični dokument komisije. Ne ide da mešamo tu mistiku u to, brate. Zašto? A ne ide. Da li vi stvarno mislite da mi treba da organizujemo neki program ili igre? Da idite, molim vas, izmišljuju samo razna zaduženja. Igraju se vlasti. Da. Vidjet ćete, ja bar to znam. Kad ne budu znali šta da rade, počet će da prave formulare, upitnike, zapisnike. Neverovatno. Neverovatno glupa situacija. Večeras je trebalo da imam koncert i umjesto da mislim na Klojcerovu sanatu, ja treba da mislim kako bih rado nešto pojeo bedno. Gladan si. Pa naravno da sam gladan. Vidiš kako je potrebna samo jedna beznačajna sitnica pa da čoveka skine sa njegovog zamišljenog pijedestala. Gladan si. Vidiš, ti si potpuno isto gladan kao recimo i ovaj ovdje kondukter. Mora biti da se jadno osjećaš. Vesna, molim te da se dogovorimo. Kada budemo otišli odavde, objasnit ćemo se. Sada molim te mir. I onako sam na ivici nerava. Ne, ja hoću da se ovdje objasnimo. Baš ovdje. Kad smo kod kuće uvijek nađeš neki izgovor. Ovdje ima bar dovoljno vremena. Vesna, ostavi me, molim te. Vladan sam, shvati. Dobro, ja tu ne mogu ništa da pomognem. Tu ima zadužena komisija za ishranu. Ali zašto čitava administracija? Ja ću kuvati i spremati sve vreme. Meni to nije teško. A ja ću da seckam, da ljuštim, da donosim vodu. E tako te je stvarimo. Ali, recimo, ako se nekome ovdje ne dopada ta vaša kuhinja, recimo ovdje ima dijetalac. I onda šta da radimo, je li tako? Ako recimo neko, vi kuvate na masti, a ima dijetalac, šta da radimo? Na kojoj masti? Pa pretpostavimo na masti, ne znam. Pa može na zejtinu. Znaš, kažu da je to zdravije. A imamo li zejtina? Pa ne znam, ali pretpostavimo. Mi bismo tako mogli da se i posvađamo. I to deleći stvari kojih i nemamo. Drugarice, mi se ne svađamo uopšte, nego tako razgovaramo principijelno. A i principijelno i stvarno. Od hrane imamo samo ono što je Desanka ponela na pijacu. Da. Šta imaš? Jel ja? Da. Ja ništa. Kako nemaš ništa kad si rekla da si ponela? Pa prodala sam. Majstor Vinko i majstor Cakal. Sve kupili. A u redu, onda će oni to dati kolektivu. Druže Mihajlo, pozovite kolektiv na sastanak. Samo trenutak, drugarice. Bubo, pišite. Manja prostorija, 24 kvadrata, pogodna za spavaću sobu. Druga kategorija. A čekaj bre, majstore, zašto druga kategorija? Pa nema ni kupatilo, a nema ni... Nema ni šalone na prozorima. Jest, ali ima jedan topal zid. On će se greje od one furune tamo, da vam... A dobro, ali... Drugovi! Molim da komisije prekinu rad i da dođu na opšti ili da kažemo tako plenarni sastav. Dobro bi bilo da završi diskusiju. Pa da vidite od čega ćemo da živimo tu. Niko nije jeo. Da. Kada se živi u abstrakcijama, najlakše se ode u birokratizam. Molim? Ništa. Samo tako pričam nešto za sebe. Da. Dakle, drugovi ovako. Da. Može, sve u redu. Dobro, drugo, ja mislim pre nego što komisije podnesu svoje predloge, je li? Da mi treba da napravimo poslovnik. Za ova dva, tri dana nema smisla da pravimo statut. Ali poslovnik moramo da napravimo. Čekajte, ljudi, molim vas, ostavite se gluposti, čoveče, mi smo gladni. Šta je s hranom, molim vas, lepo, šta je s hranom? Obavezite, pa da bar mi završimo. Izvinite.
Izvinite, Komisija za zdravlje i higijenu smatra da je neophodno da se naprave prvo nekakvi sanitarni uređaj. Evo i predlog. Dajte da vidimo. Dobro. A, imali smo i dva bolesnika. Jak lekar. Nije me pregledao ni sa rengen, ni sa one lampe, a kaže, nije mu ništa. Zamislite, ljudi, molim vas, doktor, kaže Vinko, kaže, niste iscrpljeni. Pa ljudi, ako Vinko nije usukan, pa ko je bre usukan? Čekajte, ljudi, onaj drug tamo malo pre pitao šta je bilo sa hranom, i ja to pitam. Pa svi smo kvali. Juče nismo jeli ništa, gradit smo. Polako, drugovi, polako, mi treba prvo da vidimo kako ćemo da podelimo tu hranu. Tako je, bre. Jer mi ovako za ovaj posao ovde što radimo za svoj rad, mi ne možemo da dobijamo neke lične dohotke u novcu, jel, nego možemo jedino da to dobijemo u hrani. Ja tako i predlažem drugom. Zato da treba da plaćamo, da budemo plaćeni u hrani. To će biti, što se kaže, stimulativno. Znate? A, stimulativno, možda da kažete. I vi ovako, mi najbolje da izbodujemo svaki posao i onda će lepo da se vidi koliko treba da jede, jel tako? Tako je. Što kažu to, onda možemo tako da sprovedemo i onaj sistemo samoupravljanju i nagrađivanju po učinku. Tako je, tako je. Evo, recimo, ja imam predlog. Imamo predlog. Recimo, onaj ko loži vatru. Nije. I dobro je založen. Recimo da dobije tvrdo kuvano jaje. A recimo ako založi vatru, pa vatra i ovako i onako i gori i ne gori, malo se gasi pa malo gori, onda rovi to jaje. E, ako se ugasi? Ako se ugasi, onda dobije muče. Pa takav je ovo način, drugo. Šta znači ovo? Da se vi nama podsmevate. I nama i sistemu nagrađivanja, molim vas. A i vi, druže, predsjedavajući, lepo vodite sada. Izvinite, ja mislim najozbiljnije, ja ovdje prenosim iskustva, druže. Pa molim vas, ma zašto ih ne prekinete? Pa jer vidite da ne znaju šta rade. Ne, neka sami traže. Vidite, kada se ta uprava, ta takozvana vlast, gleda s polja, sve to izgleda tako jednostavno, znate. Ja znam kad mi se i podsmevaju, zovu me Srezoje, a ne Sredoje, zato što sam sreski rukovodilac. Drug Srezoje. Smeju se mojim konferencijama, a vidite, sada ovdje sve to kopiraju. Samo, naravno, diletanski. Mnogi ne veruju da je politika profesija. Ozbiljna profesija. Čak i više od toga. Politika je nauka, kao medicina, kao građevinarstvo. Dogovorimo se o svim osnovnim problemima i principima, ali kad su životi u pitanju, onda tu nema dogovaranja. Ostaje samo obaveza i lična odgovornost. Drugovi, molim vas, ja postavljam jedno sasvim određeno pitanje. Imamo li mi uopšte hranu ili ne? O čega se mi raspravljamo ovdje? Imaju majstor Caka i majstor Vinko. Ja sam im prodao. Tako kažite, onda je stvar u redu. Izvinite, molim vas, nisam dobro čuo, šta je tu u redu? Imamo hranu i to je bitno. A to? Yes. To je tačno. Hranu imamo, Vinko i ja. Mi. I mogli bi da je prodamo eventualno. Budite ozbiljni, molim vas, kako to eventualno? Pa eventualno drugovi u smislu prodaje, jel? A ako nećemo, možda čekamo cenu. Moj dobro. Čekajte, šta kažete vi to? Šta kažete? Znate drugovi kako je u trgovini i poljoprivredi? Ponuda, potražnja, pa se čekaju cene, jeli? Pa ako se vama drugovi ne sviđa, vi izvolite preko puta, pa uzmite bolje. Možda je tamo bolji asortiman? Stance, čekajte, molim vas, druga ja. Oni trguju različno, molim vas. Jeste li vi članovi naše zajednice ili niste? E vidiš, isto sam ja to prošle nedelje pitao mog kasapina. Ma čekajte, molim vas, ma tišina, molim vas. Molim vas, reći drugo. Pa dozvolite samo da objasnim. Ne, čekajte, molim vas, drugovi da vam objasnim. Po svim propisima i zakonima, vi imate pravo da tu svoju hranu zadržite za sebe, mislim, te proizvode, ili da ih prodate, drugovi. Ali postoji nešto što se naziva obavezom prema društvu. Pa ne možete vi, valjda, dozvoliti da neko ko, recimo, nema para da plati te vaše proizvode, zbog toga gladuje. Ma nemoj, molim te! A jel pita mene neko od vas, ako je moj lični dohodak mali, kako ću ja da kupim nešto kad te ne rastu? Jer pita! Jer pita neko! Jer se ti pita! Pitam ja tebe, Cakane, pitam te, hoćeš ti da daš tu hranu ili nećeš? Jer ti to pitaš, jer pretiš? Jao,
Jao, prebit ću te, majke mi, prebit ću te, bre! Mihajlo, Mihajlo, ne igraj se sa mnom, predstavit ću te kao kolega! Čekajte, čekajte! Milicija! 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 Milicija, gde je? Druže, sledujem, molim vas, pomozite! Pa se ne vidite da nas ovaj magu pocenjuje! A što mu dozvoljavate? Pa ne da mi vodnik, ja bi njega prebio sad komašku! Koga ne bi da prebio? Sebe! A ko ti daje pravo da biješ? Misliš da se tako rešavaju stvari? Inači. Drugovi, molim vas tišina. Mi smo podelili zaduženja, ali ćemo zajednički da rešimo neke osnovne stvari. A da bi se stvari sprovele, potrebno je poštovanje odluka. Je li tako to? Molim vas, potreban je red. Da vame, to red. Dozvolite, molim vas. Šta radite vas troje? Šta radite? Šta radite? Molim vas, mi smo vama poverili vlast. Molim, šta radite? Molim vas, ljudi, zašto komplikujemo stvari? U ovako specijalnoj situaciji potrebne su i posebne mere. Ja predlažem, molim vas, da drug Sredoje vodi ovaj naš kolektiv. Ima i iskustva i lične odgovornosti. Tako je, bravo, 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 tako. Čekajte, ja se slažem, drugovi. Molim vas, ko je za to? Svi, svi. Dobro, hvala. Ko je protiv? Niko. Niko. Hvala lepo. Druže Sredoje, izvolite. Bravo, bravo, drugovi. Hvala ti, vere. Hvala na poverenju. Hvala. Seri, čuvne, komuda, seri, ajde lepo, ajde, ajde. Bravo. Otvaram sastanak. Bravo, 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 bravo. Vodiče. Vodiče, vodiče. Oduzmite hranu od ove dvojice. Od ove dvojice. Kako to oduzmite ono? Po kom je to propisno? Kako to? Nemo oduzmite. Sedite, tišina, sedite. Postoji propis o nedozvoljenoj trgovini, o špekulaciji, čak i onda kada nisu zavedene opsadne mere. Da. Vodiče, uzmite hranu i dajte drugaricama. Drugarice, odnesite hranu u onu prostoriju tamo. Da, da, vi ćete tamo ispavati, sve žene. I vi ćete odgovarati za to. Ajde, požurite. Samo što ima ono hrane... Ajde, dajdete... Molim vas, nema diskusije. Idite tamo. Molim vas, tišina. Hoćemo sendviče. Drugarice, molim vas, napravite sendviče za sve. Samo vodite računa da ostane za 7 dana. Ajde, te vodiče. Tišina. Idemo dalje. Muškarci će spavati ovde. Dobro. Tako. Sada ću vam odmah reći zaduženja. Jeste li... Slažete se s ovim? Da. Da, nema niko ništa protiv. Hvala. Molim, nema niko nekakav predlog, hvala. Drugove, Cakana i Vinka, kažnjavam sa 1 danom zatvora zbog pokušaja špekulacije. Čekajte, Vrko. Pa čekaj na... A molim vas, kazna je blaga samo zato što treba da služi kao opomena. Pa kako za... Pa kako za... Nisam vam dao reč i neću da vam je dam. Pa nemoj, molim vas. Vodiče, vodite ih u zatvor. Pa kako za... Pa kako za... Pa nismo... Pa nemojte, nudi. Pa nismo u životu, bre. Stvarno, nemojte. Pa nismo u životu. Pa ja nisam. Nemojte, molim vas. Dobro, zašto, bre? Zašto, bre? Zašto, ljudi? Pa ja ni dan nisam bio u zatvor. Kazan, pa dobro drugo... Tišina! Ti si špekulant. Vas dvojica, idite za drva. Vi odgovarate za vatru do zore. Hoćemo drugo svetlo. Mihajlo, završi svetlo. Sastanak je gotov. Hvala. Au, ala je gadan. Srezao je! Molim? Srezao je porunu Vinko i ja mu pomogao i lepo napravili niko bre, hvala da nam kaže. Pravi se važan ovde, čeki dok se vrati demokratija. Pitaćemo se mi. Kaže si mnogo lepo izmislio ovaj. Radio sam kao svaki trgovac. Otkud sam ja znao da će on da donese neki novi propis? Izvinite. No? Je li smešno ako vam čestit? Smešno. Znate, kada su interesi zajednice osnovni cilj, onda vam je lako da budete i odlučni, i strogi, i principijelni. U organizaciji kolektiva... Nema sentimentalnosti. Druže Sredoje, molim vas, preduzmite nešto, vaša čerka uzima i jede koliko hoće. A kad sam joj rekla da treba prvo svakome odrediti njegov deo, ona mi se nasmejala u lice, druže Sredoje, i bacila korpus jajima. 12 jaja se razbilo, druže Sredoje. E pa sad, da nije njegova čerka, možda bi ona u zatvor ovako. Bubo!
Bubo! Šta vičeš? Čije to jedeš? Šta ti je? Jeli, Bubo, šta si ti? Da si muškarac, da li bi bila sileđija? Pitam se čije to jedeš? Nemoj, ostavi se, drže sredoje, pa nema smisla. Pustite me, molim vas, bijem svoje dete. Sileđija! Bubo, šta je to, Bubo? Jesam li te ikad tukao? Jesi li imala sve što si želela? Hm? Zar misliš da je sve ono što govorim godinama o ljudima, o ljudskim odnosima, samo priča? Ili smatraš da zato što si moja čerka imaš pravo da pljuješ na sve ovo malo, ljudsko, obično? Praviš skandal zbog potpuno nevažne stvari. Nevažne stvari. Izgleda da me samo moja čerka ne razume. Možemo li da poslužimo sendviče? Da, može. Trenutak, molim vas. Kao rukovodilac ovog kolektiva, naređujem. Ona drugarica koja je bacila hranu, bacila je svoju hranu. Neće dobiti ništa da jede 3 dana. Ne preterujte, ona je još dete. Molim vas, nisam dozvolio diskusiju. Osjetila glad, onda će možda razumjeti. Izvolite. Hvala, nisam gladan. A možda ja nemam prava na hranu, jer sam njen otac. Thank you.